I veliki pozdrav svima, dobrodošli u moj novi video. Ja sam XM, danas ću igrati Euro Truck Simulator 2. Nastavljam sa 6. epizodom. U prošloj epizodi smo kupili kamion, koji nije pogledao, neka pogleda obavezno. Da vidi ljutu mašinu. Mojeg novog tegljača. A sad u ovoj epizodi idemo da poteramo nešto drugo. Neku drugu turu da poteramo. Kamion nas čeka i krećemo odmah. Idemo, da uskočimo u kabinu, da ga provozamo, da zaradimo još neku paru. I evo smo u našoj kabini, u naš kamion, pogledajte kakav je. Da ga vratimo u rekord. Hajde, hajde, gaz, gaz. Lepa prikolica. Inače, teramo rudu, ugl. Ovdje mi se ugasi, mora gupa. Ej, smotanko. Sačit. Izgubljeno, zaljubljeno, izgubljeno. Zaljubio sam se u ovu lepoticu pored mene. Idemo, u kako je lep dan. Baš je lep ovaj dan. Kidu mojega. Pada noć. Evo, teramo rudu 18 tone. Ma šta kažete? Za 3000 vrića. Moram malo da udaljem ovo. Da 90. To. I krećemo u akciju. Desno idemo, desno, sve desno, crveno. Prođi sa mnom kroz crvenu. Ja neću, prođemo kroz crveno sad. Možda neki drugi put, ovo kako se lepo vidi sunce. Zalazak sunca. I krenuli smo. Desno, dešnjak. Tum, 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 tum. Oh shit, crveno. Ali mi smo ukočili. I krećemo. Kakav retaster za aktivaciju? Kak je retarder u pizdu materin? Uključio se i ne mogu da ga isključim. Ne znam koji mu djel. I krećemo, 38, 40. E, dobro. E, ovdje, kroz crveno. Nema milice, možda proćemo. A, ovdje sad malo neka gužva. Krivina. O, što lijepo ovo crvenilo, joj. Ovo je pa ovaj zalazak sunca. Ponovo skretanje. Ajde, laki vozi, teri to. Teri to. Ova retarder do sada. Baš je dobro. Kao pravo kamion. Da, sve lijepo vozimo, nema nikog skrećenja. Skrećemo prike, skrećemo. Drugi neka stanu, ja skrećem. I sad je gas. Upatos. Naš Volvo. Malo da ga razradimo, ipak je nov kamion. Nije prošlo ništa skoro. Inače ima 12 brzine. Tako sam kupio. E, ovo je dobro, sam pravo i gas. Kad krenemo, idemo. 93 km, to ćemo čas zaproći. Uzeo sam neku kraću turu. Oko 111 km. Ovo je malo uzbrtica. Još malo pa imamo skretanje. Ja uključio žmigu da mi žmiga.
Dobar je ovaj kamion. Kamionče. Super ide. A i dobro vuče, ne trokira. Osam sati. I 44 minuta. 9. 90 ograničeno, mi idemo 80. Pa dobro. Ovde piše 80 ograničeno. Sad ćemo i da prođemo i to ograničenje. Ovo su kolege naše blizu. Ovaj što ovaki vozi. Idemo. Idemo mi, pored naše kolege, ko munja. Ipak je ovo munja trans. A mi ksijem vozi. Baš smo ga nagazili, nemoj da se izvrnemo negde. Da preturimo ovaj tovar, ovaj ugalj kad se raširi po putu. Treba će mi utvorna lopata da ga zberam. Ovaj policija, au, nemoj da nas kazniš, smanjujemo brzinu. Evo idemo, samo 73. Samo 73 idemo. O, skrećeš, mrš pizu materi. Sad možemo da idemo punim kapacitetom. Punom brzinom. Brzinom svetlosti. A policija neka je govna. Najmoj da nas čuje. Kaznit će nas. Ipak je to vlast. Evo skretanje, oštro skretanje. Da prvo da preteknemo ovog. Šta kažete vi? Sam nemoj da ga čukne malo. Evo neka Scania. Dobre, uspelo mi nekako. Uspelo mi da ga pretekne. I da ga ne oštetimo, i nas da ne oštetimo. Ipak je to profesionalizam. Ja sam profi vozač. O, imamo skretanje. Žmiga da nam žmiga. Ovaj što ovaj vozi neki kontinjer. Kontinjer? Da ne tera možda toilet papiri. Toilet. Sad je nestašica toalet papira. U ovo teško vreme. S ovom koronom. Kuronom. Korona! Klagenfurt. Otkrio sam novi grad. Klagenfurt. Kurt. Kolege sam brišu. Pršinu. A brišemo i mi. Ubrio još 4 km. Ovo sam nevjerovatno brzo prošao. Ega, prošli smo ovog što vozi toalet papire. Teri to. O, shit. Trepka mi led sjelica. Pojeli, sad me baš zeza. Baš me zeza, traži batine. Ove su cevi za gas. Još nisu namještili taj gasovod. Sram i bio. O, shit. Deću na trotoar, ću pogazim pešaci. Što kaže naj, uključi brisači i gazi. O, crveno. Šta kažete, da li da prođem ili da stanem? Pričite. Vozit ćemo ovako polako na ler. On će dođeš zeleno, evo ga već. Zeleno, gas u patos. Gas u patos da je gužva asfalt.
Jel' tako? Evo smo blizu cilja. Sad si našo crveno, jebem ti sve. Baš pred kompaniju, baš. Evo ga ugalj, pogledaj kako se vidi. Evo ga natovarili. Doskočimo na glavu, op. Da gnjurimo malo. Ajde retarderu, prokujte kočnicu. Dobro, rešili smo sve na vreme, evo ga zeleno. Skrećemo desno, skrećemo, skrećemo. O, evo je lepotica se vidi. Dobro, možemo da skrenemo, evo ga neki zeleni bač pozadi nas. Duff izgleda. Op, op. Pop, op. 90, potvrdi. Da provam. Inače malo mi teže ide ovo parkiranje u Rikvers, ali probat ću. Moj crnja, crni kako ide. Kako se lepo čuje. Ko neki merđa. Ajde da provam u Rikvers. Da li ide ovo dobro? Našto mi bega? Da li ima... Oh shit, ne idemo dobro. Sad ponovo Rikvers. Zajabano. Ebano zajebano. O shit, opet mi se krivi neki pištolj. Neki vrag ide u pizdu materiju. Pa opet nije dobro. Bega mi dao nešto. Wow, pizdu materiju. Još napred. Sada, napravimo sad u Rikvers. Nadam se da ćemo uspjeti sad. Bilo bi dobro da uspjelo. Da uzmemo što pre pare. A nije dobro opet. Prednja. Idemo. Rikvers. Sad Rikvernjac. Jo, evo ga. Spuštaj noge, ajde. Spuštaj noge, odskočuj to. Treba šta ti ga, ja znam. Tamo, ali da svašta. I nastavi ti. I to je to. I to je bilo sve za sada. Odvezali smo ovu turu brzo. Kao munja smo išli. Inače, ako vam se svidio ovaj video, obavezno stavite like, share, subscribe, pišite u komentar vaše mišljenje, jer to mi baš treba. Volim da vidim vaše mišljenje o ovu igricu i o ovom videu. Da li ga snimam i dalje. Pišite u komentar nešto, malo da se družimo. I to je to. Vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!